suda happy. Po gradu se šeće, levom stranu hoda, na desnu okreće. Palac gole diše, evo neko stiže. Stoperka. Dobar dan! Stigla sam do Ibarske magistrale. Zašto baš Ibarska magistrala? Zato što je ona poznata po raznim kafanama i svemu, veliki protok saobraćaja je ovde i ja odmah krećem sa stopiranjem da ne gubimo vreme uopšte. Kakav auto stao. Ajde da vidimo ko nas čeka unutra. Dobar dan. O, Era Ojdanić. O, dobar dan. Dobar dan. Da, otkud ti ovde? Dobar dan, poštovanje. Otkud ti ovde? Na nam je neki put. Znam da ovde ima dosta restorana, kafana, a negde sam se i nadala da će ovaj vas vidjeti. Slušaj. Pa sam se nadala da ćete me možda i nahraniti, napiti, napojiti. Malo da porazgovaramo. No problem. Nego ja tebe nešto da pitam. Ajde. Kako ti srce junačko imaš da stopiraš na Ibarskoj magistrali? Pa, moram priznati, malo je teško bilo, ali evo imala sam sreće što ste vi stali. Ali slušaj ovo sad. Na Ibarskoj magistrali svirao sam kao mali. Stopirao sam kao mali. Da. Ero, hoćeš ja te... idem sa vama gdje god da ste krenuli. E, znaš. Ali nadam se da ćete da me vodite u motel da popijemo neku kaficu, da malo porazgovaramo. Da, ako si gladna, možemo negdje da te vodim i na ručan. Može. Jel može? Može. Da li je istina da se ovdje udesi dešavaju, tako kažu, to je priča, zato što je napravljen put preko groba nekog Turčina? Jesi čuo za to? Pa nešto sam načuo koliko je to istina, pravo da ti kažem, ne bih znao, ali je preopterećena magistrala. Ja sam ovdje ceo svoj život na ovoj Ibarskoj magistrali, a voze ljudi, ne poštuju pravila i propise, voze kao ludi, ovo je naseljeno mjesto. Da. Mislim, ne daj Bože da se dogodi izlete neka tragedija. Nešto. Nego da te pitam nešto, otko ti vre... Ja sam željela na ovu stranu da idem, jer sam se negde nadala da ću tebe sresti. Mene? Iskreno. Iskreno sam se nadala da ću tebe sresti, ja znam da se kod vas dobro jede, dobro pije. I rekao, znaš šta, ništa neću da doručkujem, čekam ja. Možda će Era da krene negde. I gde si krenuo? Slušaj, krenuo sam nešto do grada. Eto, do grada. To je to. Treba da idem na sastanak zbog emisije Prevo u našem sokaku. Nemoj da pričaš. Da se vidim sa urednicom, da se dogovorimo. Čekaj, Ero, mi ćemo biti kolege. Mi smo već kolege. Mi smo već kolege. I kada spavam, sanjam pesmu tu. Kako plačeš na mom ramenu. To je nešto novo u tvom životu, vidi. Pa znaš šta, ja sam vodio nekih emisija na nekim drugim televizijama i tako dalje, tako dalje. Ali tu je prisutno iskustvo. Ne može svak da bude voditelj. Znači, kad si na sceni, mora da vladaš. Moraš da vladaš scenom. Moraš da šalješ takvu sliku ljudima. Kako ćemo mi sliku danas da pošaljemo ljudima? Fenomenalnu. Najbolju. Najbolju što može da... I da ti kažemo, nemoj, ovo je slučajno da si mene stopirala. Ti si lepa i zgodna devojka i poznat lik, da se razumem. Ima raznoraznih ljudi. Pa ja, pazi, do sad mi stavljaju sve dobri ljudi. Govorim tebi i svim lepim devojkama. Neka vode računa, svi sedaju u kola. Vidite šta se sve danas događa. A
daj ti meni kaže, šta si radio za vreme korone? Za vreme korone, što se tiče estrade, kao i sve moje kolege, ništa, nula. Nula? Nula. Nije bilo posla, ali sam ja čovek koji poštujem... Ali si odmorio? Koji poštujem odluku vlade, krizni štab i tako da. Ništa preko toga nisam hteo. Ali si odmarao, si se bavio životinjama, šta da, si kako radio? Da, kako da nisam. Bio sam non stop na imanju. Ali da ti kažem pošteno, za 55 godina moje karijere, nikad se više nisam izodmarao nego za vreme korone. E pa to ti je trebalo, verovatno. Eda, kako da ne. Zato sam svima sad... Svima je to potrebno bilo i... I kako ti prijava moja voždica? E, auto ti je prva liga, izvini. A? Auto ti je prva liga. Ti si duša moja, ja te mnogo gotivim, volim. Hvala, Ceni, hvala, pošto, hvala. Ti si hvala. Takva jedna likuša, jedna takva dobra novinarka da ja nemam reći da ga kažem. Nadam se da ove koleginice sa... Neće zameriti. Tebi televizije neće zameriti, sigurno. Neće, neće. Ajmo da napravim, hoćeš malo da dam po gazu? Ja ne da ludujem, ali volim ovaj... Traži mašina ova. Ona me proklinje ako je ne naloži. Kaži mi, ti sam sebe voziš? Da, u principu da. Znaš zbog čega? Što nemam poverenja u malo ljudi i ja da, da me voze. Da sratimo malo idemo, do motela. Idemo kod tebe. Ja moram da vidim, ja nisam nikad bila kod tebe. Ja možeš moram da vidim malo, šta ako si umorna, možeš malo i da prilegneš. Jo, da znaš da bi mogla. Jutro sam rano ustala. Što mi spovela dečka. Nemoj da kažem, jadna, ne. Bila sam kod Ere i jadna spavala sam sama. Jel ćeš ti meni da veriš ako ja tebi kažem da ja nemam dečka? Nemaš dečka? Neće me niko, Ero. Takva cura nema dečka. Neće me niko. Tragedija. Neće me niko. Što? Kažu, plaše se. Što? Pa ne znam. Pa ti ne izgledaš i slatka devojka, lepa, pa jest, pametna, možda je to problem. Intelektualka, pa možda je to problem. Popularna. To je stvari, problem. Znaš šta je problem? Ne možeš ti da nađeš muškarca koji može tebe da isprati. E, moguće. Ajmo na pićence. Ajde. Ko mene. Te. Ajmo. A izvini, ko je ovo? O, to je moj sin, Dragutin. Dobar dan. Stovanje, ja sam stara, Dragutin. drago mi je. Pa gde si, sine, bre, gde si? Šta radiš, dobro, kako si? Dobro, došao. Bolje te našao. Evo, pogibim od posla, sad malo pre sam došao iz nabavke. Znači, šta je, znači i punci? Ne znam gde udaram, znači petak, subota, nedelja sad do veselja. Znači, haos. Pa, sine, ja sam radio godinama... Ja mišljam o tebi, kajem, gde si da mi bar nešto... Samo da ti kažem, htio da zapali za grad, ja ga vratila. Ne, svaka ti čak. Da. Slušaj, ja sam non stop na tezgama, na imanju, radim, znaš da sam počeo da radim i emisiju, ovaj, prelo u našem sokaku, obaveza dođe. Pomoći će ti Ćale, kao i uvek, koliko bude mogo. Ali, bar nešto. A ima ti pomoćnika. Ima ti pomoćnika. Da. Slušaj. Šta danas treba da radimo? Slušaj. Kaže meni on ovako. Slušaj, ti ako si umorna možda legneš da spavaš. A Kojero, meni se stalno spava. Ali imam ja gde da spavam. A ja sam je rekao, a što jadna da spavaš sama? Gde ti je dečko? Ona kaže, neće me niko! Jesu sobe sve okej? Okay. Jesu, sve su okej sobe. Znači ja napravim da je malo. Izdato malo, ali uglavnom su sve okej. Slušaj, idemo da vidimo te sobice i da se vratimo, popijemo neko pićenje. Može. Jer šta ću, idi napravi. Molim te, samo sekund. Čula sam da kuvaš ubiješ. Pa naučit ću neke jela koje ja znam i poznajem. On je od pokojne supruge moje, njene majke. Ljupke. Njegove majke, pardon, Ljupke, sve naučio kao dete. On je znao u prvom razredu osnovne škole i on i Milena da sebi spreme doručak. I ručak. Sve zna. A pogotovo završio višu ugostiteljsku školu, ceo život radi pored oca. Ništa, neki potaži, nešto tako. Išao sam ja i u lov, bavio se lovom. Lov na divljač, ko Žika i Milana? Da, tako da ja znam da spremam te lovačke specialitete. Od fazana, zeca i tako da... Ja sam najviše voleo kad spremi ovaj čorbu od fazana. Prste da pojedeš. A najviše zada misli da smo mi u lovu. Pa jeste. I šta je tu divljač? Divlje plovke, jarebice, prepelice. I ostale jarebice.
rebice. Ej, razgovor on ide kraj. Slušaj, idi nam napravi pićence, ja ću produžen espresso sa kafom. Ona će mali... Pikolo. I ekipa, vidjet ćemo šta će ona. I skuvaj neku ovu domaću kafu. Ajde, i odosmo. Gazi mala, sitno nožicama. Čekaj, stani. Ovo je genijalno. Stani. Ovo je fenomenalno. Da ti kažem, dobar je pogled da stigne kafa i ovo je Milina. Aha, pogled sa ove moje terasice, a? Pogled na Ibarsku magistralu. tamo gdje si stopirala, dabo, dže. E, veliki si đavo, majke, kunem ti se. Meni nisam. Kažu isto ljudi, kažu, koji si ti đavo čoveka, znaš, ali ti si veći od mene. Slušaj, ti si imao dosta hitova i dalje su aktualni. Hvala Bogu. Ali kaži ti meni jednu stvar, šta bi radio da si mali pauk? Šta bi radio? Samo na koju bi bacio oko. Ja bi... Bacio mrežu široko. I što više da je smotam, zamotam. Sorry, već sam jednu zamotao. Ajde, pričaj mi malo o tom. I bori se jadna gdje će da prokine mrežu. Da, ali ja kad zamotam, to je zamotam. Nema odmotavanja. Ja kad voli. E ljubomorna? Molim? E ljubomorna? Ona? Mm-hmm. Užas. Stvarno? Užas. A šta ćeš da radiš kad bude vidjela ovu... Što si pokupio stoperku na sred ulici, puta? Nek mi je Bog upomoći, majka Božija. Samo, ali ću ja, pre nego što bude emisija, aha, ja ću nju da pripremim. Koliko ćeš trebati da je pripremaš? Pa... Kreni od danas. Moraš da kupiš nešto lepo i onda kažeš ja slušam i onda ti kažem nešto. Ali ja sam poznat po tome. Da. Kaži mi, poznat si po tome, zašto pričaš za tebe da si švaler? Pa šta ja znam? A to tvoja ružna prošlost? Nije prošlost. Sadašnjost. I budućnost. Ja sam čovjek koji volim lepu i zgodnu ženu. Za mene ne postoji ružna žena. I nema ružne žene na svijetu. Postoji lepa, zgodna I neophodna. Tako da sam ja sad u fazonu, znaš, ova je uspjela tako da me spusti, da se smirim. Smiren sam, znaš šta? Ja tebe ne mogu da prepoznam. Pazi, ne mogu. To nije ona era koja ja poznajem. Alo, devojko, ne mogu da prepoznam ja samog sebe. Šta si uradila? Pojma nema. Da ne zna neke jade, neke... Daje, pite sanđame, neke da zna. Neke mađije da ne zna. Ja je pitan ga, alo, da mi nisi šta jadna uradila. Toliko riba mene startuje i društvene mreže. Prebiše me. Ja odgovaram i dopisujem se i fotkice i ovo i ono i tako dalje. A ona kaže, pa šta sam ti uradila? A ja kažem, da znam šta si uradila, ne bih te pitao. Vidiš da sam počeo da mucam. Što si u kavu stavila? Nešto je zamutila. Šta je, da je dobro. Ne želim neka. Ajde da te povedem tamo. A tamo sam zasela, ja ti nisam neki radnik. Ne znam koliko ćeš korist od mene da imaš iskreno, ali ajde. Što si u kavu stavila? E, ovdje je haos. E, ovdje je bila neka žurka u dvoje izgleda. Hoćemo da namestimo ovu sobu ili da idemo? Ili da legnem da spavam. Ili da idemo u neku drugu. Pa ništa, ajde namestit ćemo ovu sobicu. Ero, šta ćemo raditi? Šta ćemo raditi? Ako hoćeš da prilegneš, moramo, pošto su sve... Stani da promenimo posteljinu. Ti bi samo, brate, daj da se baciš, da uživaš. Ništa, probudi me kad bude gotovo. Nemoj, moraš da mi pomogneš malo. Pazi, toliko imamo klijenata da je stvarno... Sobe su prezauzete, zato izvinjavam se što moramo da namestimo. Ajde to da sklonimo ovamo. Skidaj čaršaf. Evo peškiri bacamo dole. Skidaj jastučnice. Širi se. Peškiri. To je to. Baci. Što kažu braća Crnogorci. Bači jadna. Ero, ja dobijam dnevnicu za ovo danas. Molim? Reko, hoćeš da mi platiš za ovo? Sve zavisi.
koliko. Uostalno nije bitno, platit ću ti pa koliko bude da bude. Bitno je da se ti lepo meni odmoriš, ajde, ne preturuj. Preteruj, odmah mi znaj koliko, koliko će bude, ne znaj, oblači to. Jastučnice. Jel spremaš neke nove pesme, nešto, šta se dešava? Kaže ovako, imam jednog mnogo dobrog kolegu. Aha. Poslao mi jednu pesmu i melodiju, sjajan muzičar, kompozitor. Patalo, zna ga, cela je strada. E, a samo srpska. Te pitam, što nismo stavili čaršav pa ovo? Stani, aha. Evo, sad je to. I poslao mi jednu pesmu, nema vremena, o tezgi, ne mogu da je skinem, hoću da snimim. Kaže, menjam staro za novo. Dobro. Menjam ženu od 60 za dve... Od 30? Od 30. Ako nema od 30... Može od 50. Mogu i 3 po 20. Idi bre. Znači, menjam ženu od 60 za dve mlađe po 30. Ako nema po 30, mogu i 3 po 20. Koliko imaš ti godina? 22? Aj, koliko imam? 18. 8? Aj mi reci da si maloletna, da te sad... 17 i po. Izlazi napolje. Izlazi mi napolje. Neću da imam problema sa propisima. Izlazi napolje. A ne, dobro. Imaš sličnu kartu? 17. A što mi to radi? 31, ne brini, ajde. 31? Da. Imam ja tako ovaj običaj što mi se kaže da ne kažem da kažem. Ajde malo, pričaj i radi, brate. Ma ne mogu, zateži pa ja sam malo. Žena, ja ili zateži pričam malo. Ili radim. Pričaj i radi. Kako je to? Ja u životu i kad radim, ja međuvremeno i pričam. I ja, isto. Radim ja, celo života. Zategni malo ja. Jesam, evo vidim. Jesi, ja? Jesam. I... E, ajde mi pomozi malo. Evo. E, tako. Fino, to je to. To je to. Evo. Evo ti, jastuk. Bači. Bači jedan. Bači. Evo, i ovaj, to. Ovde. Ok. Evo, i ovaj. Ok. Ero, ti si modern. Ok. Premodern. Ok. Ok, yes. Ovi čovjek neće ništa priča, hoće samo da radi. Pa moram, bre, žurim da ti kažem. Treba da idem, imam sastanak sa mojom evo ga. Šeficom, sa urednicom Prela. Evo. Prelo u našem sokaku. Ajde sad malo uhvati. Ovako. Evo ga. To, zategni. Jesam. Super. Evo. Vidi kako je to fino. Kako je to fino skockano. Evo ovdje ovaj. E, sređeno je. Ovdje samo, ako hoćeš da gledaš, ima... Samo Happy televiziju. Samo Happy televiziju. Ali verujem, na svim ovim, samo kako god gost upali, prvo je ovaj Happy kanal. To je odličan marketing. Ha, naravno. Znaš ti šta radiš. Ovo je završeno. Šta misliš koje su najbolje reklame? Happy reklame. E, Ero. Ovo je prva pesma, molim. Ero, jel pevaš po tušem nekad? Da. Koji će te pesme da nam opevate? Da sam pauk, mali pauk, veliku bi mrežu pleo, da bi tebe upecao, kuda sam te zavoleo. Žurka u motelu Era! O, djavole, jedan, stavi to tamo. E, kad si već tako, evo ti ovaj. Kad si kreativna. Prebriši malo kabinu, tu s polja. Nemoj da dođe Dragutin ako nađe. Jedno ovako da je ostao otisak prsta, propast. Nećemo dobiti kafe. Dobro. Evo, obrisala sam. Sve sam oprala, obrisala, sredila. Prebriši malo ogledalo. Ja. Kad uđe neka gošća, da se pogleda. Ha? Evo, obrisala sam. Pa daj, nemoj. Obriši lepo to, nemoj. Gleda, ti za tvoje godine si mnogo neozbiljna devojka, maj. Evo, obrisala sam. Dobro, u redu. Okej, okay. To je to. Idemo, ajmo. Evo ga. Idemo. Idem ja ovo. Poveze me i tera me da čistim i da radim one manigde.
Kažem baš kako je lepo ovdje kod tebe. Fenomenalno, vidiš? Da, da. Imam 7 soba, ali su full sređene. Full sobe? Full, to. Majke. E, ali ti kažem nešto u poverenju. Neki put kad nije moj sin tu, ja? Kad negde ode, to i ja sad, deću, u Beograd, izda stan, na imanje tamo opet komšija, ovam, onamo, ja gledam, nema njega, pitam, alo, Dragutine, gde si? Evo me, čale, tu sam u nabavci u Beogradu, okej, okay, ja sam mojom dragom uletim. Ne tako na brzaka, ali najmilija mi nekako ova sedmica. Što? Vodku zna. A ti srećan broj 7? Molim? Jel ti srećan broj 7? Da. Da. Jo, Ero, gde je kafa više? Evo bre, stiđu. Alo bre. A, tu si. Nisam te videla. Tamo sam trebala da guđam. Kao prava žena. Gde? Kao dugo si čekala. Kao. Pa žensko? Ni 3 minuta nisam čekala. Sedi malo da porazgovaramo, sedi. Kad je u pitanju haljina, trebao si da uzmeš neke tamnije naočare. Jeli, ja volim ovoj svetlije naočare. Kako je to biti Erin sin? Pa ja, mislim, po meni je ništa nešto specijalno. A ti njega ne doživljavaš kao medijsku ličnost pevača? Ne, kao meni to ono kao... Tata ko tata, jel? Da, ko tata, baš to. A kakav je Era kao tata? I ono sad nešto, da ja sad kaže, e, moj čale, Ero Jedinić pevač i to, ja s tim nikad nisam hvalio. Ali bio strogo. Ali nikada, izvinim što upadam. Nikad se ja nisam hvalio sa tim, kao da nije pevač. Kad treba da završava neke poslove, dobar dan, ja sam Erin sin. Nikada... Čekaj, ne možeš sad da mi kažeš da je ono, zaustavite policija i ti ne iskoristiš to i kažeš, e, ja sam Erin sin. Pa ne, ja ne koristim to ime u neke privatne svrhe ili neke situacije. Znači, to nikad nisam radio. A jeli, a kad si bio mlađi, je bio strog i to? Jeste. Jeste? Jeste, sad u današnje vreme je to drugačije. Neko je da nije. Jesam, bio i strogi, bio su ono Čale i Keva i svi, i onda sam, mislim, utera neki strah. Nije strah, nego to znači poštovanje i onda to je to, odrastu na selu i to je to. Ali te pratio, ali tu hodio da vidi gdje si stati? Nije pratio, ali morao sam da dolazim u to vreme. A što si desi ako ne dođeš? Pa kad se ne dođe, ne ispoštujem i nešto ne odradim, onda mi kazne, ne izlazim, nema podređaj para, nema ništa. Ovdje sam radio kao od 18. godine, 17. tu u Šanku i konobarisanje toko dok je bila muzika i dok nije bilo salova. I onda tako malo po malo, ali voleo sam baš dosta da izlazim. Znači, želja tog izlaska, društvo, devojke, znači to je to. I posle to malo po malo i onda mi to... bukvalno dosadilo i onda sam počeo da se zanimam, ne znam, 20 nešto godina, da se zanima sa ovim, sa restoranom, hotelom i ona ušla to u krv. On je završio ugoćnu školu, a odrastao kao dete pored mene i pokojne žene ovde. Znači, od ove pepeljare do specijaliteta sa roštilja, jagnjiće i prasiće pečenje. Znači, bio je tu. Nikada, verujem, nešto je on sad tu, nikada nije rekao ne mogu i neću. Ja sam ranije bio i malo onako... Malo neozbiljniji. Ali sad, znaš, ono, ozbiljan sam, znači, u pravom smislu i poslovnom i ovako. Znate šta ću ja da vam kažem sad za kraj? Ja bih ovdje završila razgovor. Pijemo kaficu lagano i to je to... Ništa, u svakom slučaju bilo mi je... Čas i zadovoljstvo i lepo me je bilo. Zadovoljstvo je moje, Ero, i tebi puno hvala i hvala što si se snimao kod mene. Ništa, ajde da uživamo malo u kafici. To je to, hvala Ero. Eto, od Dragutina smo saznali nešto vrlo zanimljivo o Eri. Ko je naš sljedeći kandidat, saznaćemo uskoro, zato što nastavljamo sa stopiranjem. Možda ste baš vi moj sljedeći sagovornik. Evo me na Novom Beogradu. Sunce, vetar. Ja ću nekoga zaustaviti da po ovom divnom vremenu porazgovaramo.
vidjet ćemo ko je naš kandidat za danas i gdje će me povesti, šta ćemo raditi i o čemu ćemo pričati. Naravno, Novi Beograd je pun ljudi, saobraćaja i gotovo sam sigurna da će neko ovdje da nam stane. Ajmo mi sad ovamo dole malo niže niz ulicu da vidimo kako će danas imati sreću. Stoper kod 21. metru, šta je ovo? Kara! Kara! Ej! Gdje si ti pošla? Pa ja malo da stopiram. Ja, ajde, leći! Gdje si ti pošla? Idem do studija, pa idem posle kod automehaniča da što pregleda auto. A ne vodiš? Ajde, leći! U niskom letu. Dara, čovjek. Pa, zdravo, čovjek. Ja gledam ko stopira 21. vek. Da, evo, pa, stopira, daj. To je najnebezbednija stvar sad, ali vidiš? Kako nebezbednija. Idemo, a? Polazi. Krećemo. Poleći. O, ima li vrućine kod tebe? Čovječe, sad ćemo palimo klimu. Šta si se ti obradao, što si mene video ili što ovaj neko još stopira? Prvo što ljudi stopiraju, to je super, super redka stvar sad, ali tebe nisam video, ima godina. Baš mi drago što ti vidim. Također, lepo mi izgledaš, moram priznati. A, fresh sam, pravo ti kažem. Ali bit ću još bolje, samo malo se smanji ova temperatura. Čime se zabavljaš? A šta se zabavljam? Radim, snimam neke spotice sad u posljednje vrijeme slikanja i sve nešto ganjamo kao da bude ili rano prepodne ili kasno popodne. Popodne izbjegnem vrućine, ali mogu ti kažem da mi je super, jako sam zadovoljen. Dobro, hoćeš li reći dragim gledaocima, ko si ti? Ja sam Bojan Stevanović, poznati, čime se baviš? Poznati kao Boki, kao Boki, kao Stole, kao Kamelingus, kao Deda, kao sve živo, zavisnosti u kom sam društvu odrastao i sa kojim se ljudima družim, bavim se fotografijom, videoprodukcijom već 10 godina. Ti si otkačeni umetnik? Otkačeni umetnik, muzikom u slobodno vreme. Ja ću se vezati ne zbog sebe, safety već jednostavno... Znaš ti posle, ako se mi pojavimo kod mog druga Mirka nevezani, da on zna ozbiljno da galami na nas. Kao, ja vas tu učim. A, ko je Mirko? Mirko automehaničar, moj drugar. Idemo kad automehaničar. Idemo. Ja sam mislila ćeš me voditi u studiju. Idemo prvo u studiju, pa idemo da automehaničar. To mi se dopada. A šta, nešto nije u redu s kolima? Pa ideš idem na put, imam snimanje u Crnoj Gori. Što ja nemam snimanje u Crnoj Gori. Mislim, svako je birao svoj posao. Moram da idem pešaka do Crne Gore pa da stopiram. Nešto najgore, imam snimanje sa mnogo žena u kupaćim kostimima. Ajo. Kako ti to podnosiš? Fantastično. Vidiš, ovako izgleda Bojan 22 godine. Kaži mi, sa toliko žena, kako to sve funkcioniše? Profesionalno. Da? Samo profesionalno, da. Je li bilo nekad nešto? Ajde malo, daj neku pikanteriju. Pa bilo je, kako nije bilo. Šta je bilo? Pa mislim, desi se to, ali... Ja sam sigurna da gledaoce zanima šta ti radiš sa toliko žena. Ne, sad je, ono, mislim, to se dešavalo s početaka moje karijere, ono, kad sam bio... Bio mladi lud. Mladi lud i... Sad si samo lud. Sad sam samo lud, pomalo sam i mlad, ali, ono, više... U granicama normale. Sad mi je već to, ono, profesionalno, tako da sam, ono, kao ginekolozi, naš, odeš tamo i kao on to pregleda i... Aj, vozi, nije ni njima najlepše uvijek, a nije ni meni najlepše uvijek. Kakve su žene za saradnje? Žene ko žene. Mislim, lakše mi je sa ženama nego sa muškarcima. To moram da kažem. Zato što žene znaju što žele. Koje kude. Dešava se da budi žene koje ne znaju što žele, ali je naš kao, mnogo je valjda zbog tog muško-ženskog odnosa, mnogo je lakše da se kao opustiš, da radiš sa ženom. Znaš, sa muškarcima je to kao, brate, da li mi se dobro video biceps? Da li nisam vidio ovo našo... Ženama je to lako, kaže, samo mi isfotoshopira. Tako je, fotoshopira, ja imam tamo, imam one filtere za minus 10 kila, minus 10 godina. Stvarno? Povećavanje grudi, smanjivanje, znaš što. Jo, ali mogu ti od mene napraviš ono top modela, molim. Sad ćemo odmah da idemo da napravimo reklamu za tvoju gumicu za kosu. Može. Ona je bomba, bomba, ona je bomba, bomba, ona je bomba.
E, molim te, da li su žene zahtevne, sad kad smo rekli, ono, pretpostavljam, da li ti imaš nekoga ko ovaj šminka ili one same dovode? Pošto mi nismo najbogatija država na svetu, onda nemaju svi dovoljno financija da priušte profi šminku, profi frizuru, stilistu, razumeš me, svašta, svašta. Nego, ovaj, nekad se žene našminkuju same, što često zna da bude jako dobro, jer žene koje su malo, ono, koje malo se imaju duži staž šminkanja, znaju tačno kako njima možda najbolje stoji šminka, znaš? Tako da zna nekad da bude mnogo bolje, često čak i šminka kaže, aj ti stavi, ne znam, eyeliner, ajde ovo, ajde ono. Nekad mi bude njihova šminka bolja nego profesionalna šminka. A šta znači ono kad ti kaže, jao, voli te kamera ili te ne voli? Kako to može kamera te voli da te ne voli? Ja mislim da to ne postoji. Ima jedan čovjek samo koji ima, znaš, kao ovaj profil mi je lepši, ovaj profil mi nije lepši. Ja mislim da to samo da si ti navikao da ti ta strana lepša. Ja mislim da smo mi dovoljno simetrični da ono... A kako neko može tipa da sad meni kažu, jao, mnogo lepše izgledaš uživo nego na kameri? Zavisnosti kako te ko fotko, zavisnosti koje objektive koristio dok je snimano i slikano. Imaš ove fore sa, ne znam, širim objektivima izgledaš malo tanje, a sa dužim objektivima izgledaš malo šire. I onda, znaš, zavisi kako to. Imaju neki ljudi koji samo to stave i bam, i onda tebi glavica malo izgleda punije, a kad hoćeš malo da je stanješ, onda malo širi objektiv, ne znam, 35-50 mm i napraviš i to izgleda malo tanje. Ajde, daj par savjeta, ono kao kako devojke da izgledi što prirodnije, mada ne... Prestanite da gurate milijardu Instagram filtera, jer neko će vas nekad vidjeti uživo. E, da li ti se dešavalo nekada kada si to rekao? Jeste! A nešto ne gore, pazi, ja sam čovjek koji se bavi time. I ja, ono, u suštini mogu da provalim prevare, tipa ono kad ulače strukove i povećavaju grudi. Hoću da naglasim za žene, molim vas, prestanite da stavljate mnogo filtera, vidit će vas nekad neko uživo. Dešavalo mi se, počeo sam malo prepriču, naš ono, vidiš, sve super, jave mi se žene, e, treba mi fotografije za ovo, za ono, ja okej, pregledam profil često ili tražim se, pošlu neke fotke, čisto da im koliko mi treba posla oko toga i zbog cene i zbog svega, bla, bla. Pošalju mi slike ili pogledam slike, to izgleda, to je ludilo, to puca kako izgleda. Kad ono, međutim, kad se pojavi... Šta se pojavi? Pojavi se 20 kila više, pojavi se 19 boja kose. Onaš kao, i okej, ja ću sad da nosim ovu haljinu, to sve se to lijepo uklapa. Na crnu kosu dođe plava kosa. Ovo mi je super, vidi kako izgleda na ovoj, sa Instagrama, ona dođe, ona nema takve grudi, nije toliko visoka. Postoje ljudi koji se ne pojavljaju u javnosti, koji žive Instagram živote i dovoljno što... A šta ti misliš o tome? Ne znam šta da mislim. Meni je to sve nerealno, slikaju se samo skupe stvari, samo... I onda deca nekako steknu taj neki utisak, ja moram sve to da imam, to je normalno, jel? Da, to nije uopšte normalno, pogotovo ti TikTokovi, ovo sad ovo što je izašlo. Mislim, ja sam malo starija generacija, ja sam generacija koja si igrala u blatu. Porazerova čerka, ona je ono, nema to detinjstvo više, to samo... Ova izbaci ovaj milkshake, idemo sad da kupimo taj milkshake, jel ona pije taj milkshake i to. Dobar dan, izvolite. Hvala lepo. Neki su već domaći ovde, jako je bitno da su papuče stalno, razumeš? Znači, ovo je tvoja pećina? Za ovo smo se borali ceo život. Da, ovo je mala pećina o kojoj ja trenutno radim. Biće velika uskoro, ja se nadam. Sad nemam tu neku opciju za snimanje spotova, to mi je samo za fotkanje, ali tu smo malo spremili za tebe, pa ćemo sada tu tebe. Da li bih ja mogla da bude model? Maštala sam o tome da bude model večito, mislim debeli model. Ti si balerina model. Ti si taj balerina model. Imaš različite modele, jedne su ti ono za haljenice, jedne su ti za šminku, jedne su ti za kupaće kostime. Ti si mi model za haljenice. Jao, divno. O prolećne. A letnje? Proleće, leto.
kolekcija. Dopada mi se. Mašla sam ceo život da bude model, znaš. I? Da me slikaju, pa ništa, rekli su mi da sam debela. Bože me sačuvaj. Pa ti ljudi nemaju pojma, to je sad moderno, to je sad fashion. Da li je smeđa kosa u redu za fotkanje? Sad ćemo da ti pomalo. O, učeš malo na crvenkasto, nisi mi baš smeđa skoro. Pa nikad nisam jedne boje samo. Ja, vidi ovo, ej. Vidi ovo. Ček malo samo. Ti ćeš mi sad stvarno da fotkaš? Hoću, sad ćemo napravimo par fotka. Baš je glupo biti za ljubljenu damu. Ali važno kako se stoji? Kako nije važno? Pa kako treba da stanem? Ono što možeš, ispravi se malo. Malo si mi se previše, razumeš, pogrbilo. E? To. Ajmo. Labud stil. Može? Evo ga labudić. I... ispravi se čoveč. Tako. Ispravljena sam. Nisi, malo si mi, ja ti čim kažem, pogrbilo si. Godine. Evo ga. Evo, kampanja za tvoje marame je završena upravo. Baš ti hvala. Vidio. Znači ti si neki drmr za sliku. Ja sam drmr za sliku, iako sam završio književnost poljsku i nemam veze sa tim ništa. Poljsku? Što baš poljsku? To je, ono, priča veka bila, otišao na fakultet, kao sad ću ja engleski da upišem, trtmrt. I odem kod profesora, profesor sipa rakiju, kaže, čekaj, stani, odem konsultacije. Daj, kao svi upisuju engleski, daj neki malo manji jezik, bit će zanimljivo, dobra ekipa. Kod ovo šta vi predajete, ja predajem poljsku književnost, kod im kako je kod vas. Pa ono kao, ima nas osmoro na grupi, bude super zezanje, idemo, putujemo tamo, ja dođem sljedeći put. Profo, ja sam rešio, idem na poljsku. Stekao sam utisak da ti je privuklo onaj moment kada je on sipao pice. Kada je sipao rakicu, da, ima i toga, a ima i druga stvar je što ljudi kad završi filološki, pogotovo te velike jezike, završiš engleski koji već znaš da pričaš, naučiš književnost koja ti je koliko bitna u životu tamo i retko da naučiš neki jezik dobar uz to. Mm-hmm. A ti kad vaš tamo sa kao predznanjem engleskim, onda upišaš neki levi jezik, njega dobro naučiš engleski, još doradiš i izađeš kao čovjek koji je završio filološki sa dva jezika, što je strava zapravo. Mislim, dva, tri, četiri jezika, koliko god. Dobro, ali u ovom poslu kojim se ti baviš, to ti znači ne znači mi samo kad idem u inostranstvo. Da, to je to. To je jedino. Da, ništa. Zvao sam se borio ceo život, znaš kao. Papuča. Za papuče. Papuča, studio, da, sad kad napravimo veliki studio, onda ćete da dođete. Boriš se ceo život da budeš papuča. Da budem u papučama, da. Da ne budem kancelarija. A bih mogla ja da budem fotograf, recimo? Pa, ili snimatelj, šta je to? Možeš, samo ti si umetnica, pa da, to samo držiš, pritisneš dugme. Držiš, pritisneš dugme i si, malo obilaziš čoveka. Ti si umetnica, što da ne možeš? Ti imaš te, znaš, otvorene te. Da li je čakrice. Istina da za muzičare, bože, za muzičare, za umetnike, kažu da su malo čudni ljudi, prosto negdje da imaju neku dozu, crta između ludila i kreativnosti. Čudni, nemoj se penjati gore na spratu je to kao čudan čovjek. Ja obožam kad mi neko kaže nešto, nemoj, ja to radim, to čovjek, tako da idem u posle gore. Dovoljno sam čudan što sam imao pacove kao kućne ljubimce, ono, stvarno, to, da, pa to. Čime si ih hranio? Pa jedem sve što jedem ja. U stvari, ja ih pustim, oni nađu. Da, jeli su bube, u stvari fantastični ljubimci. Preporučujem svima pacove za ljubimce. Kako su se zvali, Lolik i Bolik? Ne, zvali su se Malo i... I Puno. Ne, Malo i Perla. A ovaj, planiram da mi sljedeći bude da se zove Jean Glod Van Damme. Glod, pa da, Glodar, da. To mi je sljedeći pat. Vidjela sam tetovažu jednog pacova. E, nije ovo pacova, ovo je opusum iz Ice Age-a. Vidim da imaš tetovaži, mislim, ono, vrlo sve zanimljivo na tebi, ekcentrično. Ovo je tetovaž vezana za Pink Floyd, kompletno, mislim, ovo je cijela ruka Pink Floyd u suštini, moj omiljeni bend, a ovo je opusum iz Ice Age-a. To su ona dva lika koja... Kakve veze to ima sa tobom, zbog čega? Ovo ima Kika, moja ortakinja, najbolji moj drug životni. Ona ima drugog, Crash i Eddie. To su ono dva lika koje kad se sve truši njih... Voli uvoz za sve. Da, voli uvoz za sve. I onda smo, to smo nas dvoje u stvari, onda smo radili kao zajedničku tetovažu. I dovoljno je sumanuta. Išli smo na minus 30 u Niš kod drugara da nas tetovira, znači jedva smo preživjeli, ali... E, a interesantno je, non stop mi privlači pažnju ova korpa ovde. Yeah.
koja je ultra genijalna sa nekim... Nećemo da kažemo odakle smo je dovezli. Ovo je korpa Lost and Found. Dobro. Imam tamo još jedan... Gde je pronađeno i izgubljeno? Ovo su stvari, da, sve je to Lost and Found. Da, ovo su stvari koje niko se ne javi godinu dana kad ih donese i onda se poklanjaju ili ostaju za ovaj studiju. Ovo je kaciga koju ja vozim sa mojim Tomos automatikom. To je moj motorčić koji džiram. Meni samo jako dopada. To je navlaka za kacigu. To ide preko kacige. Aha. Viš, ovako staješ. I onda ovde uštineš i onda tako zapravo voziš. Ovo je kaciga koja ima još ovaj soft efekat, razumiješ? Što je dobro. Da. Super for. Ti si mi obećao da ćemo ići kod tvog majstora. Idemo kod Mirka. Da li bih ja mogla da idem sa kacigom kod Mirka? Ja idem sa perikom. Ako nije problem. Možemo, idemo kod Mirka da nam pregleda auto. Sutra idemo na put. Pa ono kao, valjalo bi biti ispravan. Nije to što misliš, da. Misliš da ne nosiš ovo kacigu kod Mirka, a? Pa daj, bolje je ta, ipak stručnije mi, ja ću da pregledam auto. Mislim, ako nije problem. Ja da čekam, sumažeš, do ovde da sumažeš. Ja sam spremna za majstora. Ćeš ti sa tom kosicom ići? Pa razmišljam se, ne znam, ok da idem sa kosicom, a šta ako me zaustavi policija, ja nemam kosicu na... Ništa, ići ću ja ovako, a ti budi normalno. Da budi normalno, da? Hajde, krećemo. Izvolite, teren. Dlake sad, ženske dlake. Idemo! Nego mi smo stigli kod Mirka. Joj, ovde kod njega guža. Kod Mirka je uvek pakao. Pa ćemo da imamo šta ćemo raditi. Stajćemo ovde na kvarnjaka, da nađemo njega, pa ćemo onda da nam pregleda taj auto, a? Iskačemo napolje. Gde je majstor da nam pregleda kola? Ajde, majstor, da nam pregleda kola. Majstore! Evo ga, čeka Mirko. Dobar dan! Čeka Mirko! Da, prvo s tobom, ne sam lavo. Ajde, sam s tobom. Ćao, ništa manje. Mirko, drago mi je. Drago mi je, Tara. Te si vidjeli, šta radiš? Ej, idemo na snimanje, treba da vam se malo pretrese. Čekaj, dovezu si multiple. No, šta? Šta ti je lepše, multiple ili Audi R6? Sve je lepo. Ne, mora da se odlučiš. Multipla. Tak, idemo bre, idemo. Ne radim servis, idem. Daj, donesi malo alata. Donesi malo alata da pregledamo šta treba. Taro će zaprlje ruke, znaš. Ovako, pred vama je čuveni 1.9 JTD multijet motor. Fiat, tako je. Ova platforma je zaista neuništiva. Da li to može na more, Mićo, moj, ali ne može? Evo, ti si htjela da se uprljaš, dignuta je hauba. Šta treba da proveriš pre nego što kreneš na put? Ulje. Dobro, gde proveravaš ulje? Ja znam na svom, ali nisam baš žuta, tako je. Izvuci ovo. Evo, znam, to znam. Dobro, izvuci to, polako, nemoj da kaplje tu po motoru. Neće, brate. Ali ako obrišeš odmah, nećeš vidjeti njima. Neću da brišem, nego ukoliko bude kaplja, ali sam vrlo uredna žena. Dobro. Ja sam samo želeo da mi Mirko pregleda auto. Vidiš šta ispade na kraju. Dobro. Evo ovako, vidimo po ovo. Ali moram da obrišeš prvo. Moraš da obrišeš pa da vratiš još jedno. Ja kao da ne znam to. Dobro. E sad je, čekaj. Mnogo ti se ovo drma nešto. Pomoći ću ti prilikom vraćanja, samo sekund. Čekaj, to. Gornji, unutra izvuci odmah. Ovako? Pa jesam. Dobro. E sad, gde je nivo ulja? Evo ovako, nivo ulja je ovde. Brate, mora se puni. Ne mora da se puni uopšte, nivo ulja je 3 mm do maksimuma, to je idealno. Treba da se puni, brate. Ja nisam platio. Treba da se puni, dobro, vidit ćemo. Ja sam platio da mi majstor pregleda auto. Evo malo da imaš tetovažu i servisa. Nema veze. Tetovažu i servisa. Evo, to je, imaš sad i tetovažu iz majstora. Ako ne vindinski bojište, nemoj šlanice. Ako može majstor samo da pregleda auto, ako nije problem. Znači... Hvala! Ne, nema ništa od toga. Ajde. Šta imamo sledeće? Osigurači možda? Ne. Ispred tebe je posuda za kočiju. Akumulator? Ne, ispred tebe je posuda za kočiju na tečnost. Aha. Odvrnut ćeš ovu posudu, odvrni tu. Šta sam naučio sa prodavom Mirka strana? Mogu se ja pregledam sam auto. Gde je ulje, jel vidiš odmah tu? Da. To je to. Znači na maksimumu je, jer kad dođe do ove granice ovde, ulje je na maksimumu. Zavrni taj čep. Zavrni čep. Imaš nešto?
Uvjelo te nešto. Zaronjeni čep. Imamo sad još jednu stvar. Ovaj auto nema električni servo, ima hidraulični servo i hidrauličnu pumpu. Gde se nalazi ulje za servo? Ne, ovo je ulje za motor. Tako je. Stani, prestani mi šapućeš. Nema supliranja. Nema, mora da se sa... Ovde znam da su osigurači. Dobro. Ovo je akumulator. Amburator. Amburator. Ovo su takođe osigurači. I relej, dobro. Tako je. Ovo ovde je karburator. Ne. Ne, to je kućište filtera vazduha, unutra se nalazi filtra. Pa to sam i kazao. To sam i rekao. Pa to sam i rekao. Idemo dalje. Ulje u menjaču. Da li menjač ima ulje ili nema? Ima i filtere. Moj ima i filtere. Dakle, automatski. Tako je. Pa je, odlično. Ovaj nije, ovaj je manuelni. Manuelni nema. Kako merimo ulje u menjaču? Šalim se, ovo je to. Ne merimo. Mi će, ja sam moću snije na more, ljubite, vrati. Spuštamo haubu i radimo jednu jako bitnu stvar koju nećemo uraditi sad u toku snimanja, ali ćemo uraditi na nekoj pumpi. A to je šta? Sipat ćemo gorivo, okej, uzet ćemo neku kapu. Oprat ćemo ga. Ne, proverit ćemo pritisak u... Gumama. Tako je, i pored pritiska sve četiri gume proverit ćemo da li imamo rezervni točak i koliki je pritisak. I da li je ispravan. Tako je, da li ima pritisak u njemu i da li drži pritisak rezervni točak. Da li imamo dizalicu, ključ za odvijanje točkova. Prvu pomoć. Prvu pomoć, pojas. Rezervne sijalice. I to je otprilike čekić, polugu, skalpel i tako. Da li imaš freona, klima, da li radi? Punili smo klimu. Radi. Ima klima, klima se sedište. Taka, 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 taka. Dobro, to je to. Trećan put, bomo jaž, mirno more. Svako dobro. Hvala, majstore, hvala, majstore. Stevanović. Bomo jaž, ljubavi. Šta manje, bomo jaž, ti ideš samo na more. Joj, da, tebi kažem bomo jaž. Prvi. Ti ideš samo na snimanje. Imaš te to važno sad, mekaničar. Idi. Ljubi vas, brat, odo da radim. Srećan dan. Hvala, brate, ostani crn. Hoću. Da, eto, vrlo kreativan i uspešan dan je iza mene bio. Toliko baš i nije teško biti majstor osim prljavih ruku s kojim ne znam šta ću uraditi. Ali, eto, možda ste baš vi moji kandidat i osoba sa kojom ću porazgovarati i nešto pametno možda uraditi, ali sigurno nešto i naučiti. Jedna cura happy, po gradu se šeće, levom stranu hoda, na desnu okreće, palac gore diše, evo neko stiže. Stoperka, stopira, i meču i priču, sa jelanom s puno žara, vita i s tobom razgovara. Stoperka, stopira, i meču i priču, sa jelanom s puno žara, vita i s tobom razgovara. Stoperka.